mene boli glava. Veruješ da se čekam svoje vreme, znaš? Ja sam se strane čekam da će da krenem, nije mi za ono... Ja ću biti zamljena. Nije mi dobro. Boli me glava. E, čuješ, ovoliku čvorugu imam. Ma da, druže. Sam tebi rekao da smo ja i ti neke stvari. Možemo biti okej, ali... Zašto? Zato što, tako? Ja tebe volim. Ti si moja namočica. Nama odmah negativna energija. Pa jesam, da pustila si skulio. Znam, ali odmah negativa, meni je odmah negativna. Čim ti dođeš, mene valovi tenzije love. Zašto si tako? Drugi slušaj. On nije to čast, i tamo će mi se sljeni cijel dan. Gde ćeš? Veš ti koji stiđu? O, slobodno. Donesi mi ono. Baš je lepo. Baby. Pitao mu ćeš da jedeš. Ja rekla neću. Samo ti mene slušaj i nemoj da praviš glupost. Ja rekla neću. Samo uradi onako kako sam ti rekao. Samo moj namoči skrve. Ajde, Maju, beži to moj. Čim je tezi šulo ime tezi, rekao dobro. Samo radi što sam ti ja rekao. Što da radi? Ništa, samo iskuljaj. Samo iskuljaj. Teći. Što da radim? Ha? Što da radim? Samo slušaj što sam ti ja rekao. Samo opusti. Do ujutru. Jesi sigur? 100%. Ma nema šanse. Nema šanse. 100%. Garantuš? 100%. Jo Bože, bebi, sve ću da pričati malo znam. Što ću mu kažiš? Pa sve ću da mu kažem. Ja bebi ti ne mogu bez njega. Bebi ti. Evo i to. Tačka crni. Šta? Pa ne, kažem, ja ne znam samo da kumu odšla, kupimo sutra zaradno hranu, ne moramo se družiti. Kažem, kažem. Hvala da hoće. Ja ne mogu da živim bez njega. Polako, bre. Šta si se vrlo to? Nije mi dobro. Pa znamo te. Oliko čvarog je ono. Sad vidim kako kuruš ubijeno. Ti nisi normalno. Pa pip nije, bote. Pa vidi. Sedi tamo, ja nešto se smijem zbrenim, on sad gleda što se smijem. Ja pogledam u njegovom oku. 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 A da. Ti znaš tačka?
Oko moje najlepše na svijetu, vidi ga. Osmeh, gledaj, od milijon dolara. Ti si lud, čovjek totalno, je moguće ovo? Moguće. Jo, bebice, da smo luđi, ne znam se koja hoće. Ja, da li ti je, ja što misliš? Još će film da mi snimu, jebe. Još će film da snimu. Budala što je. Šta bi oni radili da ja nisam tu? Nemam pojma. Aha? Što da je? Jo. To smiješ da jedeš, žena. Mora da sačekaš, pusti ga. Da se izduva, da ga prođe i sam će da dođe. Kada će dođe? Do ujutro. Neće. Hoće. Nemoj da ga napadaš da ideš u rehat da se ospavi dan, pa vamo i sve će dođe na to. Poslušaj me. Ma voli on mene. Kako ne? Što bi te pitao da li si jela, boli ga baš dupe. Pa ću Mićo, šta ti kažeš na ovaj film? Mićo, ne možda ga shvatiti. Ko? Jo? Pa tu ono što posle ne znam, zašto sam mislim. Vidi, pa nisam ti tražila celu kolekciju. Ih, svašta. Hvala. A? Hvala. Inat, malo inat. Ma svašta. Idu novu sada, šta je sa tvojim? Molim se. Znaš ko će te uzaloviti u filmu? Šta ko? Ko će te uzaloviti u filmu? Šta je to? Ko će uzaloviti tvoj lik u filmu? Ko? Šta misliš? Ti. Ha. Kapo, di tuto. Što mi dano je ovo? Da provocira da te nervira malo, da ti vrati. Samo uradi ono što ti je kaže. Dobro ću da prezi. Možda. Bebi, za što mi dano je ovo? Te zezda da te provocira. Pusti se, tati. Jo, šta ću da radim, bebice, ja ne mogu da podnesem. Ja, opušteno polako, bit će sve na svoju. Doći će, da, bre. Jo, šta ću? A šta mislite da on ne bi pitao da, da jedeš, da ga boli? I to on slučajno pitao. Pse mi je Dona. Ne, ne. Tako je Dona, tako će da vrati. Ja mu tražam i donesi tampon, on mi donio i čaš. Ko? I čašu? I čaš iz reha, šoljicu i čaš. Pa šta, loše nešto je? Pa. Pa loše, pa što si pidono sve? Opusti se. Polako, opusti se. A reći, će biti sve okej. Okay. Biće, samo budi polako. Polako, opusti se, normalno. A sigurno? A misliš sigurno? Jebi ga, ne mogu, ti znaš bolje od mene, samo... Pa bit će. Pa ne možeš ni isto na silu, ne ide kod nas na silu. Ni kod tebe ne ide, kamo li. Ma voli on mene, sam pitao ćeš da jediš. Ništa tu nema veze s tim, samo pusti. I posle sam ja došao kod nje i rekao sam da sam pričao s tobom i da si... I kaže, ne može, ja i kažem da ovaj, da spavam. Kao što sam tamo s Anđelom prije. Idi jebote, ženo, spavaj. Ne mogu, hvala, eto ne. On će to divno, sve to isto. Ja to hvala. Neću. Hvala. I ti znaš da ste trebali. A znam, a je, bi ga, onda čuti Kenji sad dva dana i to je to. Tako je. A kad prođe dva dana? E, počete! Hvala. Hvala, on će. Opusti se za mnom, pričam. Ja dobro. To je za u dupe. Tampon, da. Za u dupe da stavi. Znam, bre. Za u dupe da stavi. Nema kamo. O, dođi mi. Dođi. Hvala vam, bre, Boni. Ja sam ti rekao šta da radiš, ne dupiraj se. Ja sam te poslušala i poslušaj mi dalje, sve će dođe. Vidiš da sve dolazi na tvoje.
Ćuti i ostani tako. Ja treba se trznam dok vam se ne vidi i dođeš da mi uđeš u kretinu, brate. Ko? Sada to opušteno. Evo Zorica Marković. Čula kad sam rekao da usvoji. Čula kad sam rekao da usvoji ovo, Aleksandar? Da. Kad Ivan ponovno, evo, kaže Denica da usvoji. A ja rekao, ona bi pustila taj film i to nego je crko stari telefon. Mislim, čula da... A? Ja sam ti jesi slučaj. Isti. Samo će mene i da ekranizuju. A, glumit će me Filip, pa ti vidi. To je ono, vidi krke me koliko. Ili mu još, Valentina? Ili još? Hvala ti. Pogledaj kolika je, neki ti gledaj ovo. Daleko bilo. A bila je ovde, nema. Preko prsta me neko hvatio. A vidi ono, sve mi boje lepo stoje, vidi? Šta je s prstima? S kojim? A? Ajde, Matura, da li sam prvi izdao? No, sve će dađe ove repi, mislim. Ovo je sa serijski slomljenim repima. Evo ti je drugarica. Koja? Vanita. Dala je Žani aspirin da mi dala. Ko? Ona. Bolano da... Pa dobro. Aspirin nije za glavu. Jeste? Jeste? Kako ni glavu, bolje... To je samo pesma.